Dragi moji, i kako ste, evo Nane, pravi nam buće puha. Masiraču, i to bom ja tak dala. Predivno. Znači masirača se nadiže na deblje, je li tako? Ja, malo sam je. Dragi moji, kad ovo radite sa ovim, dadnite 15 minuta, kad narežete, dadnite u hladnu vodu. I ona izgleda da se nabra u bašću frišku. I onda fino samo iscirte i to je to. Škak je to lijepo. I onda znači u tepsiju i u peću se, tako? Da, malo kurzovog brašna, malo prezle i malo obrneš, eto to toliko samo daje. Ćemo moći stati. I šta se jede na usto? Može se samo, može ko prilog. Uz ovo se jede, sad ću pokazat kad budem radila. Aha, dobro. Znači Nane neće da sviju taj ni ona? Ne. Nego ona nam to Ovo se fino sve, ova za doručak lagana rana, a ne mora biti zdravija. Odlično. Draga moja djeca. Tako je. To će biti vrh opet kuhinje. Ako Bog da. A najveći Ona je ispakla žemlje. Razvila sam malo maslanci. Tako da je valjana već od sabaha. Šućur Allah mora biti. A kamerman malo zaspo. Kamerman ovaj moj spava. Malo kasni. Nek spava dosta u Sloveniji što ovaj krili radiš, sine. A priroda je ptičice. Znate kako je lijepo na rodnoj grudi. Ovo je sa naše drage rodne grude zemlje. Nema ništa ljepše na svijetu. Još danas ako Bog daj sratak dopusta i izlazi. Danas moramo da putujemo. Pakujemo, krećemo za Allahovu pomoć u zdravlju i veselju. Ako Bog da. Snimali smo vam za naše drage pratioce redovno, ali pošto je ovdje slab signal na brdima, pa ćemo ako Bog da dodat kad dojdemo kući. Ovdje interneta nema, šta ću džabe plaćat kad nisam tu. A i gubi se mreže i pozivi. Pa ćemo dodat kad stignemo, hajram. Ako Bog da. Puno vam salama, pozdrava, od srca vam želim sve najbolje. Nane, ali ti žao što moraš ići danas? Žalim, pravim žao. Od jutro mi se vidita. Pravim žao. A doći mi opet ako Bog da. Ako Bog date mene za 10 dana. Zdravlju i veselju. I brez mene, jel? Pa brez tebe Neš da. brez mene doći. E pa šta ćeš sine kad vi radite, svi Allah ti dao. Pa šta ćemo mi brez Nane kuhnje? E pa malo ćeš i ti zavrniti rukave. Ne. Bog da će riješeno. To je to. Ove ćemo popustiti. Pa ćemo dati onu malu tesicu. Evo ja ću da malo bliže ovako pokažem, samo sekund.
Da se mi ne I piše. ja sam ruke Evo voda. pokažem kako je to lijepo. Znači, Nana je tu časkim napilala tevsiju. Nemoj se ništa sipati, se god radi sad pa sad. Prelijepo. Prelijepo. Valjana naša Nanca, da je dragi Allah tad ne zdravlja. Amin, ja nam svakom ne prijema. Ide nam dugo kuha. Da dojdu naš pratioci probat ako ko bude imao želju. Aha, šta će sad biti? Ovo su ovi tajni. Ovdje ja imam, vidite, dragi moji, imam luk. Aha. Izrzan, povadit i sad ovo lijepo ide u jaja. Ovi kolutić. Predivno. To će ja da puham. Da malo približimo, da se lijepo vidi. I to ćemo da dadnemo fino, da se sve će ja ovo uporabiti, ove male kolutičatove. Tako lijepo, neću ništa da bacim. Hoće li to ići u tevsiju? Evo ovo sam jede. Sabućemo, evo, dragi moji. Jaja sam posolila, ona je prezla, posolita. Tako da, Bliže pokažemo. Ok. da će to biti vrhunsko. U to se ne dvojne. Vrhunsko sam. U to ne dvomimo da će biti vrhunsko. Tako to Nanica fino pravi. Evo da ja ne bi to jednu po jednu. Aha. To sve po prezlu i Prelijepo. malo kozovo brašne. Sad ću ja da donesem lijepo. Neću pršti na ulju zato što je bolj zdravo da se malo ispeče. Sad ću ja to doniti tevsiju i da ja to lijepo slušim. Znači isto će ići u pećicu da se peče lijepo. Naša Nana se i daje puna tajni. Ona neće sve da nam oda kad pravi. Zato nam je mnogo drago da nam sprema uživo, da moramo i mi da pratimo i da probamo. Sve će se sina naučiti. Evo, dragi moji. Šta će sad biti? Fino poprimalo. Sad moramo jedan po jedan da ostavimo. Aha, da se bolje ispeče, jel tako? Pa da nisu slipiti po dva, po tri. Evo, možete da vidite ovako. Kako se lijepo poreda. Prelijepo mašlo. Mora se taj luk i uz meso jesti, još šta drugo. Pa da. Uz pire, krompir, svega morate narediti. Mora i da se ne razdvaja, ali ja volim ovako kako se rastavi ovo, vidiš. Aha. Imamo ovaj luk malo crveni. On je najzdraviji luk što mora. Pa ja kažu naravni antibiotik, jel tako? Jeste si. Znači jede se i po ljeti, po zimi, nije bitno. Što više se jede, bolj si zdrav. Koga se more. A puno naroda pa ne mora luka.
Prelijepo, mašala. Ćemo ovaj mali da damo u sredinu. Tako. Treba malo da bliže, da se vidi. Tako da se ne Predivno, mašala, predivno. podiš. Tu sad kako 15 minuta do 20 na 180. Prelijepo. Aha, 20 minuta se peče. Da. Na 180 u zagrijenoj Samo peći. narište luk. Fino ga razdvojite, malo posolite da malo i dadnite u jaja. Ja dadnem kurzu brašno uvijek u sve. Bolje zdravo. Vidiš ove, na ova srca, tu ništa nemojte baciti. Svaki se komadić skoristi. Valjanca naša. Kako nam je samo To valjana? je nekada bilo. Šta nekada? Zlatne moje. Već sam kalna. Ovo ću ja sada opet dati onu tevsicu da ništa ne baci se. Predivno, mašala, predivno. Baci se ne smije ništa. Grihota je baciti, gdje ćeš baciti? Pogledajte, dragi. Aha, čekaj se malo da Koja to ljepota, to je tako hrsko. Prelijepo. I To to je stvarno tako. svi volimo, svi smo. To je samo naredite, sve probajte. A i za naše goste isto, recimo kad Će. ko dolazi. Evo sve. Sad će naša Nanca da stavi da se peče. Pokaži nam te svoje što si napravila već. Ima maslence i sve. Pogledajte toga. Što na ti moji žemlji. Evo, pogledajte, dragi moj. Predivno miriše. Prelijepo, sve je već spremno. Na sabah, dragi. Sad ćemo još ono završiti. Šta još tamo imaš? A ovo je, dragi moji, moram kazat kakva ovo maslinica. Kakva je? Hajde, daj nam još koju svoju tajnu. Da malo približimo. Ovo je maslinica sreće moje od podkuhavanog tista. Mašalno, čekaj da Evo. približim da naši pratioci to vide. Evo, sve male one Mašalno. loptice i razvijete To se. i pomastite i bujrum ljubim vas, prijatno. Da je malo probaj. Daj da probamo, moramo da probamo. Da moramo pratiocima reći, daj nam zalagaj. Hvala, pogledajte kako je lijepo. Znači, danas je podkuhavana maslanca. Sve mašalno. Mašalna. Okus je, znači, neodoljiv. Bujrum kod Nane da vas da probate, napravite se ljubim vas. Ukus je koji se pamti, dragi moji pratioci. Napravite sebi svojom stranu. Sad pa sad svega. Eto uća. Pa sad vidimo da ja sad pit kafu. Puno salama i pozdrava. Srdačno vas pozdravljam od srca. Priplatite se, lajkujte. Da budete živi i zdravi.
Amin, I Nane, vi i ti nama vaša Bog da. familija, amin Allah. Evo, dragi naši pratioci, Nana je već servirala sto. Sve je pripravito. Šta imamo na stolu? Imamo supu. Imamo supu, domaći kruh, maslenicu, onaj luk kao što ste vidjeli, bučke, paradajz, pera luk. Prelijepo. Domaći bostan, evo ona maslenica podkuhavana. Tako da bujrum, dragi naši. Starinska puno pozdrava, evo da vide ovaj moj luk. Evo vidite kak je to. Aha, samo da. Kako to izgleda Prelijepo, Nane, kad se mašala. puhave. Prelijepo. To tako odiše. Nana je već sve skockala. Puno pozdrava. Tako da bujrum, dragi pratioci. Hvala vam na podrški, pretplatite se i podržavajte nas još dalje. Do sljedećeg videa vas lijepo pozdravljamo iz sela Vrhpalje. Ćao!